variola vera je bila jako smrtonosna bolest koja je odnosila 50% života. Na sreću, kod nas samo 20%. Za razliku od ove korona koja ima smrtnost između 1 i 3% od obolelih. Tako ona je imala veoma malo broj, asimptomnih slučajeva, to jest sine exanteme, to jest bez exantema variola, a ova ima 80 i više posto asimptomnih slučajeva, a manji broj simptomnih. Ja ne znam koliko njih ima tamo u kriznom štabu, koliko ima onih medicinskog dela doktora, koliko ima onih nemedicinskog dela i kako se oni diskutuju, kako se oni raspravljaju. Ja vidim da Kon govori čas jedno, čas drugo. Vidim da Goran Vesić, on pa nije stručnjak, ali on stalno je nešto protiv, on ne da ovo, on ne da ono. Mislim da jedan i drugi nisu potpuno u pravu. Tako da ja sam protiv političkog časa i protiv zaključavanja, jer to će samo odložiti na određeno vreme razvoj ovog talasa epidemije. Ja mislim da je to uludo, da je to sasvim nepotrebno. Ne samo kod nas, nego u celoj Evropi. Vidite, jedni otvaraju granice, drugi zatvaraju, jedni proglašavaju zaključanost, drugi posle toga otpuštaju. Nikakve veze nema ni u Evropi ni u svetu. Uopšte, virus je nepredvidiv, ovaj koronavirus. On će trajati mnogo duže nego što mi možemo da se zaključavamo i od njega ograđujemo. Jedina mera koja može da se suprotstavi toj epidemiji jeste vakcinacija sveobuhvatna i brza. A to nije lako ni proizvesti na svetu tu količinu vakcine. Nije u nekim zemljama ni moguće da se nađe dosta zdravstvenih radnika koji će to da sprovedu. Tako da ja nisam optimista u tom smislu da će to brzo biti završeno. Vakcinacija je dobro sprovedena, samo lepo organizovana, sve putem ovog e-uprave prijavljivanja. Ja sam lično vakcinisan i dobio drugu dozu, ne revakcinacija, to se zove druga doza. Ja sam to dobio, vidio sam kako to ide, sve divno, ali ide sporo. To mora da bude nekoliko puta brže. Mi smo za ova dva meseca, januar i februar, kad se sprovodi vakcinacija, tek vakcinisali, da me pogrešno ne razumete, pola miliona ljudi, jer ono što je primilo prvu dozu, to nije vakcinisano. Tek kad se primi druga doza i prođe 10-15 dana, onda možda kažemo taj broj je vakcinisan. Mi smo za dva meseca vakcinacije uspeli da zaštitimo tek pola miliona ljudi. A 72. kada je bila variola, mi smo za mesec dana vakcinisali 18 miliona Jugoslovena. Jeste, to se davalo u jednoj dozi, ali je bilo jako brzo. Znači, ne treba ovoliko sporosti da jedan radi na kompjuteru, kuca vam potvrdu, drugi vas vodi tamo, ovamo. Ne, tad je išla kolona. Ljudi su išli u koloni, zavrnuli rukav, dođe do onoga, kaže ime i prezime i dobije vakcinu. Nema lični broj, imate. Ovo je mnogo komplikovano, odnosno to mnogo usporava. Znate, nije potrebno to sve. Ja sam se ceo svoj život bavio vakcinama. Preko 50 godina sam radio s time. Tako da ja ne znam o ovim novim tehnološkim naprednim vakcinama. Ja samo znam dosta o ovoj, kako kažu, kineskoj vakcini.
to je u stvari inaktivisana, odnosno u žargonu mrtva vakcina protiv koronavirusa, koja se na tehnološki proizvodi kao i vakcina protiv gripa, koja se već 70 godina proizvodila u prošlom veku i u ovom veku i koja je potpuno bezbedna. Znači, nikakve komplikacije ne može da daje.